Ne bi znala, to sam se i ja pitala pre neki dan kad sam našla na Facebooku. Ne znam. Ne, stvarno, ne. Ardija, to je dole u Durlanu. Je li tako? Ne. Nisam sigurna. Znači, ja mislim da je, gde su ove kuće iza, pa tu gde je kasarna bila pre nekad, da li čega, sad je Mihajlov, ne znam kako. To sam čula za autobusku stanicu ili ne znam zašto. Ja mislim da je to tu, ali nisam sigurna. Ardija, čuo sam da je gore negde, po Kneseračkom, starom Oteračkom putu pa desno. Sada ima fakultet, ovo je novi što su napravili, naučni, to. Prolazimo stalno tamo i idemo gore za selo. Ne. A jel znaš šta znači Ardija? Ne. Ardija je mesto gde se čuvali konji, svašta tu imalo